Hajde da pustimo. Bane, dođi sedi. Šta je, da ubacujemo li? Oje, da ubacujemo, dok ti ubacuješ mi u krku ide epizoda. tebe. Dobro, dođi ovamo, ajde. Staj. Najavi epizodu, slobodno. Šta, da si pustio? Kaži da su dobrodošli, da. Ne, tu na mikrofon si seo. Dobrodošli. Dobrodošli u jadni show. Jadni show. Gledajte šta je mikrofon. Ovo je najbolji mikrofon do sada. Naveštamo se upravo ovdje kod Patka Branka. Da vidimo kako ovo funkcioniše govno. Ova epizoda... Je prva epizoda gdje koristimo zvanično ovako mikrofon, evo. Tako je, to je najbolji mikrofon i zato sada njega koristimo. Hoće da bude mikrofonđija. Ajde, budi malo mikrofonđija, kao što imaš kod ih forunđija. Da, znači bit ću mikrofonđija ovako. Ne znam, Bane, se priča u ovo crno ili u ovo žuto? Ne, ovo žuto je zapravo onaj prekidač što pritiskaš da se javiš na telefon, ovo crno je mikrofon. Potpuno nepotrebna informacija. Tako je! Okej, ovako znači pričamo o ovu epizodu. Kao na tacni. Ovo je epizoda na tacni, Da. krstiš. Ti kreni da pustiš, pošto treba pustimo muziku kroz kompjuter. Au, čekaj malo Da, pustimo jer- s kompjuterom da ubacimo. Puštamo muziku kroz device. Da, jer što je tad je rekao. Sad ćemo pustimo kroz kompjuter, a poslije možemo da pustimo i kroz Digitron. Ili kroz Tetris ćemo da pustimo posle. Malo ćemo i kroz sat posle da pustimo i zidni, kroz Pustit kukavicu. ćemo- Kada kukavica krene da dreči muziku. Pustit ćemo ovu. Kako nije smešno ovo što pričamo. Ništa nije smešno. Ništa. Ej, Kroz dobili smo- radijator ćemo da Ne, pustimo. ovo nije Da. novo. Bravo za mene. Pustit ćemo ga u sljedećoj epizodi ili kasnije u toku epizode, za sad nema. Zajebo sam se. Okej, Da li vam je jasno zašto biramo ovakve ljude da gostujemo kod njih? da, ovako znači, pošto vidjeli se danas da je bilo, da se radilo se o tome, da. Rečenica, mozak nema. Tako je. Da, bilo je to da, stani, napisali smo da će da gostujemo kod nekog, nek se javi ko će, niko se nije javio i na silu smo upali kod Patka Branka. Šta sereš, javio sam se. Ima i dokaz na YouTube-u. Javio si se A kad ti javio si upali se- kuću. Javio si se ti nedelju dana pre toga, nisi znači da ćemo baš sad. E da, stvarno, taman sam se spremao da ga izdrkam i da spavam, a oni nisu došli. Nema pričaš što se reče, brate. Da, ne moraš reći, zato što Koji ti ovo kurac, i deca gledaju. Telefon bre, mora se prodrma malo da bi se upalio alarm. Ovo je moderna tehnologija. Dobar je u stvari, viš? Dobar Viš, si, dobra dobar fora, si. dobra fora. Dobar si. A šta sam htio ja da kažem? Zaboravio sam. Znači sad nešto o rap. Ajde, najgori repovi u Srbiji. Top 5 najgorih repova u Srbiji. Čekaj, Kučeći rep. Kučeći rep je Au. broj 5. mesto. Prvi. Ima neki kučeći repovi koji su, na primjer, onako... Zagor. A? Loši kučeći repovi. Loši kučeći repovi. Na primjer, on je kao Plutić i oko Ravan. Dosta ima. glup rep. Da, veoma jedno. To, znači, ta klasa kučetih repova je mnogo glupa. Ima ovi juneći repovi. To je Što top se- 4. Juneći repovi, jest. I teleći repovi. To je to. Nemoj Mislim, su tako isto. teleći repovi su dobri ako ono lepo spremljeni, ukusno mnogo. Ja volim teleći repovi da jedan. Dobro, pa to... Okej, brate. Drugi okej. Nemoguće. Nemoguće da držimo 2 okeja u jednoj emisiji. Da. Treći rep po meni, na primjer, od dosta jadnih repova, je na primjer ovaj Prseći repić. Prseći repić, prčko. Znaš da ima fazon kako da ispraviš rep? Šta? Kako da ispraviš prasetu rep? Pa znam. Znaš kako? Kako? Kad uzmeš ovo struju, i bucneš u nos svinjom. Kako svirne struja, samo rep Sad će zaštitari da nas napadnu. zaštitari, veliki govnjari. Ne, radi se to tako. To uzmeš lepo. Uzmeš 2 kabla za struju od televizora. Mislim da Znaš sam kako to izgleda? sad rekao. Ne razumeš to. Uzmeš 2 kabla, fikneš ih, ogodiš žice, povežeš, tako da s obje strane ume utičnica. E pa, pošto svinjski nož izgleda kao utičnica za struju, jedan gurneš u utičnicu, drugi svinju u nos i tako ga napraviš. Ali to si rekao, ja sam to je to sad rekao. rekao, to je sad. Ja sam On je to objasnio sad ljudima rekao. kako to da urade, ti nisi objasnio. Ali nemoguće. Okej, brate. Nemoguće. Okej. Kako je dobro ova Kako me- epizoda. Napiši knjigu kako me je objasnio. Kao da ovo neko gleda. Da, okej. Gledaju, brate, naši verni farovi. Gleda Zorica. E, da. Ćao Zorice, ne Ćao, znam Zorice. kako si Mani čao. Zorice. Da. E, ćao Jelena, ti se Ima sviđa onaj svetlo. Zorica. A, jel bolje svetlo? Vidi vi u olovi u pičke materine ovdje gore. Jel te ne bole oči sad? Ako te bole, nemoj da gledaš. Da. A Ovako. i ne bi trebalo da gledaš ovo Da. za 18+. Sljedeće baš Ono nema epizod... 18 godina. Nema, ma kakve godine bre IQ?
Treći, okej, hvala vam, ljudi. To je to. Postoje šanse da će da ugasimo epizodu. A šta sam teo bre? Mrzim, drugi top mi je rep od ribicu. Od ribicu? Bljag, brate, to se ne jede. A znaš šta mrzim isto? A? Kad kažu okači mačku o rep. To mi je broj slušaj jedan. sad, Mačku u rep. zakačio sam Ređiju, čarapu bio na rep. I slušaj, ne proba ljudi ima nešto na rep. Nema rep. Ide sa sve čarapu ovako i šeta se po kuću, regularno, sve okej. Uopšte ne Pa proba to ljudi ti ima kad nešto. okačiš nešto mačku o I rep. zato znači da kažem nebitno, jer i mačici je to nebitno. Mačci. Mački. Mački ili mačici. Ili Ali on je predragu. mačak, o mačaku. Predraži ili predrage? Ili predragu. Ajde, Ranđo, napiši nam da Ajde, li si ti Ranđo, predragu Ranđo. ili predraže. Ranđa Crnogorac. U dupe tebe Crnogorsko. Nego nemamo... Izgleda nije on, nego ovaj što nam piše uvijek da je prvi. Stvarno Leško. Prvi nas, brate, sedne i svaku epizodu pogleda i napisao je komentar 1. Ja kažem, kraj. Evo, To je to. u dupe tebe Crnogorsko tebe. Šalimo se za Crnogorci, nisu samo govna, ništa drugo. Tako je. Mi malo samo se tu šalimo. Malo ih šalimo. Malo pustamo neku foricu. Jadnicu. Ne, fora, i najgori rep na svetu mi je to, mačku rep što zakačiš i onda ono ni ne primeti u stvari uopšte. Da. Pa tako ljudi, pošto mislili ste da pričamo o repu, o... Kao freestyle, raka makadam, šubi o dubi tom dubi repu, dam. ali pošto Patka Branko zauzima sva 5 mesta, naravno zbog toga ne pričamo dalje o repu. Hvala, to je bilo sve od nas i gledajte nas u sljedećoj epizodi. Ne mogu gledati. A gledajte nas u prošlim epizodama. Da, Ljudi, imamo novi feature. feature? Feature. Furniture. Znaš ono... Furniture. Znaš ono... Furniture. Znaš kad kažeš imaš novi... Feature. Feature. Novi feature. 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 Imamo novi feature sada na našem kanalu. Na našem kanalu. kanalu možete vidjeti. Možete vidjeti. Možda vidite, znači... Playliste. Po 10 naše epizode nismo ništa strali, ništa ono tipa da je kako opis tih epizoda, kao prve 10, bam, druge 10, bam, treće 10, bam, i sad uzmeš lepo, pustiš to kad hoćeš naprijed da sereš, Da spavaš. lagano Hoćeš pređeš da spavkaš, pustiš, najlepša stvar, Pusti ti ispiramo malo mozak. ispiramo ti mozak, pustiš jedan show pred spavkanje i vrlo sve posjetiš. Za ove, imam ja jednu tajnu ne otkrivam za ove. Imamo sublimisane poruke ako nas pustite unazad. Sekta. Znaš šta pričamo? Slučajno smo puštali našu Pričamo o epizodu nazad. Hitleru, pričamo o SNS, pričamo O SBS! o SPS pričamo. Da. Pričamo o FFS. Kao sad se svi pitaju šta je FFS. To je to. Pričamo o MMORPG. O Kako se... CSV.doc. FFS je Fantasy Flight Simulator. Da. Znaš što na to mislio? Ej, i ljudi, verujte mi, skinite igricu Sex Villa, kida. Šta je Sex Villa? Kao Aston Villa, samo nije Aston Villa nego Sex Villa. Nije, slušaj, na Sex Villu imaš, tipa uzmeš, možda staviš oko 100, pa staviš žensku, pa možda... Sam misliš svoj pornić. Aha. No, lepa igra. Stvarno? Da. Aj, to, brate, ovi mi svi dosadili živiš što ima po internet. Sad ću si napravim ja svoj. Znaš li? A imaš i to! Znaš li debili? Imaš i da režiraš svoj pornić. Znaš li debili što Porno mi kažu? tajkun. Kao, ja sam nezavisan, ja sam velika individua. Ja sad možu i individualno ga drkaš, majke ti ga nabijem. On mi napravi svoj pornić, usta te jebe. Ovi crnogorci Ljudi, ne. mislili. To ćemo u sljedećoj epizodi. Ne, sad za ovo. Mnogo će dugo Pusti. traje. Neće. Hoće. Ali nema veze. Okej. Jel to samo odjevna? Samo odjevna. Ovo ljudi, znači odjevna špica. Poslije ćete čuti uvodnu. Ovaj show jadan je do bola, skoro kao život tvoj. Gledaš u monitor preko stola, kad te nešto boli kažeš joj.